Dobar dan drugari, dobrodošli u još jedan čas matematike, ali ovoga puta u malo drugačijoj atmosferi. Danas se nećemo baviti ciframa i brojevima, nećemo se baviti sabiranjem i oduzimanjem, radit ćemo nešto malo interesantnije, radit ćemo odraz u ogledalu i ogledala. Šta u stvari znači gledati se u ogledalo? Kako izgleda to što vidimo u ogledalu? Pa hajde sada da pogledamo. Ja ovdje imam sliku jednog dečaka koji se gleda u ogledalu i sliku devojčice koja se gleda u ogledalu. Hajde pogledajte njihove odraze i recite mi šta zapažate. Šta vidite u odrazu dečaka, odnosno u odrazu ove devojčice? Tako je, u ogledalu sve izgleda isto, ali izvrnuto. Kao i kod ovog Čike, koji gleda se u ogledalo, njegov odraz je potpuno isti, ali izvrnut. Hajde sada da bacimo pogled na sledeću fotografiju, na sledeću sličicu, a to je sličica jednog patkice jedne koja pliva u mirnoj vodi. Ova patkica je jako zadovoljna što pliva, jer patke inače vole vodu, ali obratite pažnju na donji deo ove sličice. Šta zapažate? Tako je, u prirodi često ogledalo može da, kada je mirno, kada ne duva vetar i kada je sunčano vreme, da voda se ponaša kao ogledalo. Tako da se u njoj vidi odraz okolnog predela, kao što je na ovoj slici koju sam vam ovde prikazala. Tako da je taj odraz u vodi u stvari neka vrsta ogledala i kada bi ovu sliku sa njenim odrazom presavili po ovoj crvenoj liniji koju sam vam ja ovde pokazala, slika i odraz bi se preklopili u potpunosti. Sad prelazimo na jedan malo zanimljiviji deo ovog današnjeg časa, a to je rešavanje zadataka vezanih za ogledalo i odraze u ogledalu. Pa, krećemo sa zadacima i pogledat ćemo prvi zadatak koji kaže preslikaj sliku kao u ogledalu. I ovde imamo sliku gde su obojeni kvadratići različitim bojama. Imamo kvadratnu mrežu, to su ovi kvadrati kao u vašim sveskama, i na njoj obojeni neke delove. Pa imamo žute kvadratiće, crvene, plave, zelene i narančaste. Vodite računa kada radimo zadatak. Odraz u ogledalu rekli smo da je isti, ali izvrnut. Znači, ako su ovi žute kvadratići sa leve strane, nećemo ih na drugoj strani bojiti na levoj strani, već na desnom, znači gornji desni ugao. Moramo o tome da vodimo računa. Pa ja ću vam sada pokazati i rešenje ovog prvog zadatka. Dakle, sve boje su tu istim redosledom, samo što je izvrnut. Idemo na drugi zadatak. Preslikaj slike kao odraz u ogledalu. Imamo sliku jednog drveta i sliku jednog cvetića. Ono o čemu moramo da vodimo računa, o čemu smo već i pričali, da je odraz u ogledalu isti, samo izvrnut. Ovde nam kvadratna mreža pomaže da što bolje nacrtamo i preslikamo ono što vidimo. Znači, ovde imamo jedan deo drveta i sada treba da uradimo drugi deo kao njegov odraz u ogledalu. Evo ja ću vam pokazati i rešenje. Kako izgleda drvo kada se završi, odnosno kako izgleda ovaj cvetić kada se završi. Imamo osnovni lik i imamo njegov odraz. Prelazimo sada na naš treći zadatak koji kaže pomoću mreže preslikaj kao u ogledalu. Ponovo imamo obojene kvadratiće, ovo više podsjeća na pravougaonike, imamo ih obojene i raspoređene svuda po ovoj kvadratnoj mreži. Moramo da vodimo računa kada prenosimo isto, ali izvrnuto, što znači, na primjer, ove tri plava pravougaonika prenosimo na ova mesta, znači ovde idu ova tri plava pravougaonika. Ovi žuti idu ovde i tako redom. I za ovu donju sliku takođe. Ovi rozi kvadratići koji su u gornjem desnom uglu preslikavaju se u gornji levi ugao. Moramo da vodimo računa o tome da kada preslikavamo kao u ogledalu, isto je, ali izvrnuto. Evo sad i rešenja ovog trećeg zadatka. Ove zadatke koji imaju kvadratne mreže veoma lagano možete da preslikate i precrtate u svoje sveske, naravno ako to želite.
Poslednji četvrti zadatak i danas jeste šta se krije na slikama. Precrtaj kao u ogledalu i saznaj. I ovdje imamo dve sličice koje su do pola završene. I meni je bilo jako interesantno da bojim i da vidim šta je to što se krije na njima, pa bih voljela da vi malo razmislite. Pretpostavljam da znate već šta je na slici, ali je interesantno obojiti i otkriti. Da razmislimo šta bi to moglo da bude na ovoj prvoj slici. Tako je, hajde da obojimo i da pogledamo. Kada obojimo kao u ogledalu ovaj lik, dobijamo jedan kovčežić, jednu kutiju za nakit, za neke sitnice, za bitne stvari. Može da se koristi i za odeću ako je dovoljno velika. Ova druga slika nam predstavlja nešto lepo brown, što mene podsjeća na čokoladu. Hoćemo li da vidimo šta je na toj drugoj slici? Kada popunimo kao u odrazu u ogledalu drugi deo, dobit ćemo jedan divan čokoladni sladoled. Ja mnogo volim čokoladne sladolede, ne znam za vas. Znači ovdje imamo jedan divan čokoladni sladoled koji nam se još uz to i smeši. Bravo drugari, to bi bilo sve za danas i za ovaj čas i za ovo druženje. Meni je ovo jako interesantno, nadam se i da i vama i da vas tera da razmišljate i da radite dalje, da smislite kako još možete da radite sa ogledalima. Ja imam jednu interesantnu stvar koju bih vam predložila da uradite. Nađite neko ogledalo manje, da ne bude preveliko, pitajte svoje ukućene da vam da, nacrtajte nešto i pokušajte da postavite ogledalo kao ovaj dečak na slici, da gledate odraz svoje slike i da sa druge strane nacrtate to što vidite. Ovo može da se radi na ovaj način kao ovaj dečko, pola lica, pa drugu polovinu da crtate gledajući u odraz, ili možete da nacrtate ceo crtež, pa da gledate odraz i da crtate, a možete i da gledate sebe u ogledalu i da crtate sebe, pa vidite kako će to sve da ispadne. To bi bilo sve za danas. Ljubi vas vaša učiteljica i puno vas volim, pa se vidimo neki naredni put. Zdravo!